stvari se odvijaju svaki dan na ogromnom brzinom. Mislim, nove stvari stvarno koje bi trebalo u stvari da nas strašno iznenađuju, u stvari nas ostavljaju ravnodušnim, što ne valja. Jer bitno je sada upravo u ovom prelomnom trenutku kada kreće nova ofanziva, kao što vidite, ako radite ono što sam vam savjetovao da radite, to je da pratite cifre, vidjet ćete da kreće nova ofanziva na nas i da mi moramo sada da budemo spremni da se suprotstavimo toj novoj ofanzivi. Oni su već toliko izgubili kredibilitet kod ovog naroda, tako da možete primetiti da više oni uobičajeni lekari koji su visjeli pred kamerama prethodnih godinu i nešto dana, da ih više nema, da su poturili nekog veterinara iz tamo unutrašnjosti koji vam drži predavanja svako jutro na javnom servisu i koji vas uči šta treba i šta ne i kako on to u stvari radi s kokoškama i kako je to sve isto u stvari. Kokoška čovek nema tu neke velike razlike. Ali pre svega moram da se na trenutak samo jednu digresiju da napravim, pošto juče sam saznao da je da se upokojio Petar Mamonov, glumac, ako se sjećate onog lepog filma Ostrvo i onog oca Anatolija. Šta mislite od čega? Mislim, ne treba ni da vam kažem. Da je se rastavio sa dušom na respiratoru. I onda sam tako razmišljao malo šta se tu u stvari dogodilo. Zašto on baš? I zašto baš sada? Zato što sad kreće nova ofanziva, a taj čovek je za veru pravoslavnu napravio više nego svi misionari zajedno i srpske i ruske pravoslavne crkve. Znači, to odgovorno tvrdim, da je on sa svojim filmom Ostrvo i o njegovom ulogom u tom filmu mnoge ljude vratio crkvi, vratio veri. I to je očigledno bio njegov greh i to mu, kao što vidite, nije oprošteno. Sad, pazite jednu stvar. Mi sad kao treba da igramo neku igru, mi sad kao treba da vodimo neku borbu, a ta borba je u stvari pritajena borba, tiha borba. Znate, ja sam negde ono vojnik u duši, to sam, verujem, već više puta vam rekao i tako dalje. Ja bih najviše voleo da mi ovaj rat vodimo onako kako je to i Bogom dano, znači oružje u ruke, pa kako reče Sveti otac Filaret Moskovski, Bog blagosilja pravedni rat. Znači, isto tako kao što voli mir, isto tako blagosilja pravedni rat. I u sklopu toga i jeste Sveti Filaret rekao da blagosilja svako oružje koje se podigne protiv bezbožne vlasti. Ali, nažalost, ova faza sada ne podrazumeva oružanu borbu, mada bit će i toga polako. Stićemo i u tu fazu. U ovoj fazi sada mi imamo jedan tihi rat koji se vodi protiv nas, celog čovečanstva, zapravo ne samo nas Srba. Mi Srbi jesmo posebna priča zato što je mi posebno smetamo, zato što smo mi upravo takvi kakvi smo, zato što imamo taj prokleti inat koji da li je proklet ili nije, ali u svakom slučaju od Boga nam je dano da se tako ponašamo i da vrlo često u inat pobeđujemo. Koliko puta ste to videli na sportskim terenima, koliko puta ste to videli na mnogim mestima, da mi negde smo najjači kad se inatimo. Znate, mi možemo da krenemo sa nekakvom i nekakvom kvarnom igrom. Mada to nije svojstveno našem narodu. Znate, mislim, pa ste kad su Aleksandru Makedonsku predlagali da noću napadne znatno jaču vojsku persijskog cara Darija, on je odgovorio, ja ne kradem pobedu. Neki su to smatrali lakomislenošću, ali Aleksandar je imao pravilnu procenu. Tako moćni neprijatelj kao što je Darije i tako moćni neprijatelj kao što je naš neprijatelj neće kapitulirati zbog materijalnih gubitaka i gubitaka u ljudstvu i kako god. Znate, oni poseduju ogromne resurse, kao što je posedovao i persijski car Darije. I oni mogu bez teškoća da nadoknade
svaki gubitak koji bi mi mogli da im nanesemo. Njih je moguće pobediti samo slamanjem njihovog duha. A to se može postići samo otvorenom borbom. Znači, otvorena borba u ovom slučaju podrazumeva da i dalje vršimo pritiske putem društvenih mreža i svih ostalih mesta koji su nam dostupni. Znači, mi ćemo se, nadam se, uskoro početi da organizujemo u neke male grupice, neka budu to male grupice u raznim gradovima, u raznim krajevima ovog velikog grada, ali da počnemo da ljude koji su na istoj talasnoj dužini, koji su isto misleći po ovim svim pitanjima, da počnemo da se organizujemo, da se okupljamo i da jednostavno počnemo da razmenjujemo i informacije i iskustva u dosadašnjem radu, borbi ili kako god već hoćete nazovite to. Sinoć je bila neka velika gužva u saobraćaju, pozvao me moj prijatelj iz Trstenika i krenuli smo u priču, on je pristalica Boška Obradovića, za Boga miloga, pa stalno okrene, malo, pa krene tu temu da vrti. Ja kažem, brate mili, pusti politiku. Nama u ovom trenutku nikakva politika neće pomoći. Nijedan političar nije čovek koji nama u ovom trenutku može da pomogne. Ne. Znači, oni Boga mole da se mi bavimo politikom. Jer dogod se bavimo politikom i dogod se mi natežemo da li je bolji Boško ili Nikolić ili Vučić ili, ne znam, Đilas, Borko, ova, kako se zove ona, nije Melanija, nego marinirana ona Tepić. To je za njih prava stvar. Mi smo onda to. Oni onda dobijaju, shvatate, ali mi se onda ne bavimo suštinom, mi se bavimo glupostima koje nama ne mogu našu situaciju trenutno da poprave ni jedan milimetar. Znači, to su ljudi koji su potpuno, pre svega, besprizorni, a pod broj dva potpuno beskorisni u celoj ovoj stvari. Naprotiv, oni nanose samo veliku štetu nama. Znači, oni su pre svega naši neprijatelji. Ako se mi ne budemo bavili njima, a druga stvar je naravno da ne dozvolimo ni njima da se bave nama, onda mi otvaramo jedan ogroman prostor za delovanje nas koji smo apolitični u ovoj situaciji. Ja ne kažem da politika ne postoji. Politika naravno postoji i uvijek će postojati. Ali u ovom trenutku mi moramo da delujemo globalno. Ovo dnevno politički događaj, šta je uradio Vesić, da li će pronaći investitora kuće koja se obrušila, kako to da on ne zna. Pazite, svaki dan se događa nešto što polako skreće pažnju sa glavnih tema. A glavne teme su, ono što sam vam rekao na početku, cifre se povećavaju. I to se povećavaju mnogo većom brzinom nego što su padale. Znači, mi dolazimo sada u jednu situaciju da mi opet trpimo pritisak, da opet kreće priča o trećoj dozi, znate čega, i opet ćemo biti pod istim pritiscima i opet će nas pritiskati na potpuno iste načine. Svatate, u zadnje vreme je aktuelna jako priča o tom grafenu, grafenoksidu i toj hemikaliji uopšte koja je vrlo zlonamerno ugrađena u ove maske koje ljudi nose za navodno kao zaštitu od tog smrtonosnog virusa i koje se najverovatnije stavljaju i ova sredstva za dezinfekciju ruku, ove gelove i ostale preparate koji su za to namenjeni. Jedna fantastična zamisao u koju ja negde i mogu da poverujem, nije mi to nešto mnogo strano, jednog mog prijatelja koji kaže, za Boga čoveče, pa oni će od nas napraviti brojila. Oni će od naših tela napraviti brojila koja će da nam uz pomoć tog grafena i još nekih hemija, naravno, nije tu sam grafen, znači to je jedan složeni, vrlo složeni sistem. Oni će napraviti sistem da ćemo se mi pretvoriti u elektronsko brojilo. Čega? Potrošnje kiseonika i potrošnje sunčevih zraka. Zamislite, molim vas, ako dođemo u situaciju, a mene više ništa zaista ne može da začudi posle svega što nam se izdogađalo,
da ćemo mi jednog dana morati da plaćamo količinu kiseonika koju udahnemo tokom dana ili recimo količinu sunca o kojem smo se osunčali. Cela ta njegova konstrukcija deluje vrlo realno i možda objašnjava čak i neke stvari koje o kojima čitate, a nije nam baš najjasnije šta se tu događa. Možda ćemo jedan dan i objaviti sve to, ali u ovom slučaju vrlo je to teško, jer znate kako, odmah kreću sabotaže. Ako ta priča ostane u uskom krugu ljudi koji su, kako da kažem, razumni, to je opet se sad vraćamo na onu priču o misaonom opsegu, o ljudima koji imaju tu veliku širinu razmišljanja i koji mogu da shvate te stvari koje nam se događaju, koje živimo, shvatate. Znači, za te ljude je sasvim ispravno servirati kompletnu tu priču, jer je vrlo složena i jako je on to prezentovao na prilično jednostavan način, znači maksimalno je pojednostavio, ali je priča za današnje uslove prilično fantastična. Ali nama se i događaju prilično fantastične stvari. Ako uzmete onaj ceo magnetizam koji su ljudi primetili, koji su primili vakcine, pa im se lepe metalni predmeti i na mesto gde su primili vakcine, ali nekima se, Boga mi, po celom telu, pojavio taj magnetizam, onda je sasvim jasno da se tu događa nešto na nekom elektromagnetnom nivou i da će to nečemu jednog dana služiti. Ja opet tvrdim, a ovaj moj prijatelj čak i potvrđuje to, da ćemo mi postati praktično jedan mali kvantni računar. E sad, kod standardnih računara koji mi danas koristimo, mi imamo taj čuveni binarni kod koji se sastoji od nula i jedinica. Kombinacijom te dve cifre mi dobijamo sve programe koji se koriste u računaru. Znači, sve što vidite na displeju svog laptopa, računara ili mobilnog telefona, sve su to informacije koje su sastavljene od nula i jedinica. Sada ovde imamo jedan novi raspored u kvantnom računaru, a to je da umesto nula i jedinice sad imamo 0,0, 1,1, 0,1 i 1,0. Znači, već imamo mnogo, mnogo veći broj kombinacija, a taj mnogo, mnogo veći broj kombinacija treba pohraniti u nekakve čipove. Današnji čipovi nisu više, znači ovi koji su na bazi silicijuma, silikona, kako god hoćete, nisu više u stanju da progutaju tu količinu podataka, ali zamislite recimo da naš DNK, na primer, može da pohrani mnogo veću količinu podataka od standardnih, najjačih i najboljih čipova i procesora koje mi danas imamo u računarima. Šta će i kako će oni to izvesti i na koji način, radi se na tome, saznaćemo i to, iskopaćemo, ali onda treba praviti planove za dalje. Znači, prvo, zaustaviti potpuno svaku dalju akciju u smislu staviti do znanja da ne razmišljaju o nikakvim obavezama ovoga ili onoga, jer svako obavezivanje na nešto što je invazivni postupak u medicini nije u skladu sa Ustavom, što je i naravno Vučić rekao pre neko veče u nekom dnevniku ili već nekoj emisiji, ne sjećam se, ali sam čuo da je to rekao. Tako da mi ipak za sada ostajemo van tih tokova koje su počeli da sprovode neki tipa Makron ili ne znam ko sve još o tom i tim obaveznim stvarima. Da ne pominjem tu reč koja pali crvene lampice tamo negde u nekim laboratorijama za praćenje rada svih mogućih svih mogućih društvenih mreža i ovih video kanala i tako dalje. Ono što je suština cele priče, moramo da se koncentrišemo sada u ovom trenutku na ono što nam se događa danas. Danas, već danas, ovih dana, počinje nova ofanziva. Mi moramo
imati spreman odgovor. Znači, molim ljude koji su u ovoj priči, koji su sa nama od početka, koji imaju informacije, da se organizujemo na neki način i da znamo gde ćemo moći pouzdano da delimo te informacije. Ja definitivno nisam čovek, nisam nikakav softveraš, hardveraš, koji bi mogao da nađe neku bezbednu kombinaciju, ali ne sumnjam da ćemo moći da nađemo, možda čak i neki naš server napravimo, gde ćemo mi te podatke da pohranjujemo i da jednostavno u tom serveru nema pristup nikoj koji će obezbeđivati naši ljudi, a recimo ja znam nekoliko ljudi koji mogu to, koji će obezbediti to softverski i hardverski naravno, da tu ne može da dođe do nikakvih upada i da to bude jedna potpuno bezbedna varijanta u smislu da niko ne nastrada zbog toga, ali i da se taj ceo sistem ne sruši preko noći i da onda ostanemo bez svega toga što smo skupljali kao podatke. Podatke treba skupljati jer će ovo svakako jednog dana doći na nekakav sud. Znate, da li će to biti neki novi Nürnberg, kako neki pričaju, ili će biti nešto drugo. To je sada pitanje veliko, ali svakako jednog dana će to doći na red. Kao što ja recimo godinama unazad, možda i deceniju u celu, mene ljudi gledaju ko budalu kad ja na ulici negde ili bilo gde u prirodi izađem sa fotoaparatom i slikam nebo, slikam chemtrailse. Ne slikam ja to džabe. Svaki taj moj snimak je označen. Znači, postoji mesto gde je snimljen, kada je snimljen, u koje doba dana i tako dalje. Tako da, za svaki taj prelet će neko morati da odgovara jednog dana. Znači, sve ćemo reći to je bilo tu, to je bilo tu, to je bilo tu, a verujte mi, bilo je tako strašnih udara na Beograd. Sećam se 17. maja 2017. godine. Beograd je bio, verujte mi, bolnice u Beogradu, ove hitne službe, su bile krcate ljudima koji su dolazili sa sličnim simptomima, koji su imali gušenja, koji su imali glavobolje, krvarenje iz nosa i tako dalje. Ali to nikada nigde niste mogli da pročitate. I to naravno tada nije objavljeno nigde. Ono što je bitno u ovom trenutku, to jeste da mi sa svih tih ljudi koji nam se pretvaraju da su prijatelji i da hoće da nam pomognu i da hoće da nas spasavaju od smrtonosnog virusa, da skinemo očiju kožu sa tih vukova i da otkrijemo njihovo pravo lice. Onog trenutka kada mi počnemo njih da razotkrivamo, kad mi počnemo da ih raskrinkavamo, ceo sistem će početi da se ruši. I taj sistem je već poljuljan dobro. Ne govorim sad o ovom našem sistemu, lokalnom, govorim o globalnom sistemu koji se poprilično ljulja, ali verujte mi, narod se polako budi. Nije to još došlo, nije ta cifra došla do one kritične mase koja može da prevlada u toj borbi, jer onog trenutka kad do toga dođe, verujte da će onda početi i da se puca. A i po tome ćete znati da oni ozbiljno gube u tom trenutku i da su oni svesni da na drugi način ne mogu da reše stvari. Znači, u ovom trenutku samo hladne glave i organizacija, organizacija, organizacija. Molim vas, krenimo u akciju što pre.